Problem parkiranja u Novom Sadu, nažalost, uvek je aktuelan. Stanovnici Grbavice uskoro bi trebalo da parking pronalaze lakše, jer će biti gotova izgradnja novog prostora na trgu Komenskog. Da, naš Dražen Radulovi je baš tamo i proveravao od kada je moguće ostaviti vozilo na novom parkiralištu. Dražene, reci nam koliko će tu biti mesta i kada će novo parkiralište biti na raspolaganju Novosađanima? Upravo tako, kolege, nalazim se baš na trgu Kamenskog, gde su u toku radovi na izradi novih parking mesta. Sa mnom je gospodin Radovan Jeknić iz parking servisa. Njega ćemo evo pitati ovo pitanje. Gospodine Jekniću, koliko će parking mesta, novih parking mesta biti konkretno na ovom trgu? Pa dobro jutro, pre svega. Evo, mi smo pre mesec dana počeli izgradnju parkinga na ovom trgu. 50 parking mesta će biti, ja se nadam, vrlo brzo. Evo, pre mesec dana su počeli radovi, negde smo sačuvali zelenu površinu. Sutra bi trebalo da krene i asfaltiranje saobraćajnice, dakle ove saobraćajnice koja nas vodi do parking mesta. Tako da sve ide nekim svojim tokom, čak bi mogao da kažem da ide i brže nego što smo i očekivali. Tako da 50 novih parking mesta u ovom delu grada, gde inače imamo baš pritisak na parking prostor, gde nedostaju parking mesta, mislim da će dobro doći svi našim sugrađanima. To su zaista lepe i sjajne vesti. Kao što ste rekli, ovde je baš problematično. Verujem da će se i stanovnici ovde i ljudi koji rade ovde obradovati tome. Kada očekujete završetak radova? Pa evo, sutra bi trebalo počne asfaltiranje, kao što rekoh, saobraćajnice, tako da je to sve u nekih 10-15 dana. Naravno, radnici znaju mnogo bolje nego mi kada će to biti završeno, ali u tom nekom roku očekujemo i završetak ovog parkirališta i naravno da, pored onih radova koje smo do sad radili u Radničkoj, pa 200 parking mesta na Štrandu, evo i ovde nekih 50 parking mesta, tako da čini mi se da parking servis nikad nije više gradio nego u ovoj sezoni, tako da negde sve na dobrobit, naravno, sugrađana. Mislim da će se obradovati kada ovaj parking bude završen i kada bude pušten u rad, naravno. Što se tiče budućih nekih radova i planova, pomenuli ste baš parking u Radničkoj, parking na Štrandu, intenzivno se radi definitivno. Neki budući planovi, šta možemo očekivati u budućnosti, da li je izvesno da se na nekom još mestu može očekivati izgradnje novih parkinga? Pa gledajte, naravno, hronični nedostatak parking prostora ne samo u Novom Sadu, nego u svim velikim gradovima, to već svi znamo i to i ponavljamo, ali šta ćemo dalje raditi, sve zavisi naravno od financija i od para. Ova godina je malo onako poljuljana i uzdrmana u svim planovima i poremećeni su nam neki ritmovi, ali bez obzira na to, mi smo i u vreme vanrednog stanja uspeli da završimo parking u Radničkoj, gde je 100 parking mesta i koji je sigurno najlepši parking u gradu, pa kao što rekao Štrand, pa evo ovde, planira se i nastavak radova na bulevaru. Mi smo započeli od železničke stanice pa prema Mostu Slobode renoviranje i izgradnju novih parking mesta, zato što je veliki broj parkinga oštećen od, naravno, drveće je uradilo svoje, vreme je uradilo svoje, atmosfera je uradila svoje, tako da očekujemo i da ćemo tamo nešto raditi, ali sve to zavisi, naravno, od financija i od para, a kada o tome pričamo, onda bolje da radimo, a da mnogo ne pričamo. Upravo tako. Još jedno pitanje, ajde da promenimo malo i javne garaže. Koliko je izvesno da se u nekoj relativnoj bliskoj budućnosti mogu očekivati neke nove javne garaže, gde bi se proširili definitivno kapaciteti parking mesta? Pa gledajte, negde parking servis, kada se o tome radi, je negde poslednji u nizu i odlučivanja na kraju krajeva gde će sve to biti. Tu su urbanisti, grad pre svega, i grad negde ima ozbiljnu nameru i tako i ušao u tu priču da rešava problem parkiranja u gradu, tako da nedavno smo i imali priču da ćemo ući u izgradnju, da će grad ući u izgradnju dve nove garaže. To je ono što je neophodno Novom Sadu i to je ono što su baš bukvalno pravi novi parking prostori. Kojim će to ritmom ići, vidjet ćemo, nadamo se i mi, takođe i kao preduzeće koje se bavi organizacijom i naplatom parkiranja, da ćemo vrlo brzo imati i tako nešto. Novi Sad u svakom slučaju zaslužuje da ima ne jednu, nego i više garaža, i ne samo što zaslužuje, nego ima potrebu za tim, jer to najbolje svi mi koji se parkiramo i vozimo automobile u gradu znamo. Vidjet ćemo naravno kako će sve to odvijati.
Hvala vam puno, izvinjam se, javljam mi da nam je vreme isteklo. Želim vam puno uspeha u daljem radu i nadamo se i mi da će vrlo brzo biti ove garaže koje ste pomenuli. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, Parking Servis daje sve od sebe kako bi obezbedio što veći broj parking mesta. Nadamo se da će se planovi ispuniti i da će uskoro ovaj problem biti manji, odnosno da će biti više prostora za parkiranje.